Moj sin bi trebalo ove godine da diplomira, ne samo on, nego on i njegovih osmoro drugara. Ovo, tako da deca su zbunjena, ali ne mnogo uplašena, redovno izvršavaju svoje obaveze, tako da, eto, to je to što mogu u ovom času da vam kažem. U stalnom smo kontaktu i sa ambasadorom, imamo veliko razumevanje s njegove strane, a i poverenje da će sve biti kako valja, jer nas je čovek opustio i rekao da oni brinu o njima. Ovo je najveća grupa studenta iz Srbije koja boravi u nekoj zemlji, 48 dece je trenutno tamo, tako da, eto, zabrinuti jesmo, ali na neki način i smireni, jer verujemo da će sve biti u redu najpre, ali i da će naša deca biti bezbedna i da će ambasada uraditi sve što treba vezano za njihovu bezbednost.